Dobro jutro. Evo, ovo je novi video koji spontano snimam, tako da, eto, ja sam bukvalno jutro i skoro sam se probudila, popila prvu kafu i razmišljam o jednoj temi koju uopšte nisam snimala ovde, koliko ja znam da nisam, ne sjećam se, možda i jesam, ali možda je to bilo na engleskom jeziku, tako da evo mene posle neke duže pauze. Plan i jeste bio da lagano se vratim snimanju za YouTube, ali eto, nikako se nije namestilo, obaveze, previše obaveza, tako da, eto, kao što vidite po temi pričamo o snovima, i negde su meni snovi nešto što me vodi cijelog života. To je zaista jedna tema koja zauzima jedan vrlo, vrlo bitan aspekt mog života. Znači baš onako vrlo prisutno od kad sam bila jako, jako mala. Ja sam negde se trudila da završim te neke kurseve gde bih mogla da tumačim snove po Jungu. Tako da sam negde se bavila i tim zapisivanjima i kroz meditaciju i nekako sam širila svoje razumevanje vezano za snove. Jako u ključnim situacijama životnim bi se desilo da mi baš dođe neki san koji kaže onako direktno vidi gde grešiš, pogledaj, stani, i uglavnom dobijem neke odgovore. Nekad to bude, ne nekad, nego uvek to ide zapravo kroz simbole. Podsvest je ta koja komunicira kroz simbole, tako da kad imate vrlo, vrlo onako simboličan san, pogotovo kroz životinje, kroz ljude, dakle to i kroz mesta, to je jako pogodno tlo za tumačenje, pogotovo kroz životinje. Zato što vi kada dobijete životinju u snu, vama to i jako direktno govori koja je priča, pogotovo ako je tema povezana sa nečim što vas u određenom periodu recimo muči. Tako da ako ni na koji način u spoljnom svetu ne dobijate jasne poruke, vi ćete to dobiti kroz san. Dakle, to je nešto što je onako ključno. Sjećam se u jednom od najtežih momenata u mom životu, kada nisam znala šta da radim, bukvalno. Iste te noći sam dobila mnogo jak san. Bio je kroz simboliku jabuke koja više ne rađa. Dakle, to je značilo da tu više nema mesta za mene i da ja moram da se povučem. Tako da to je jedan od simbola recimo bio gde sam ja tu dobila jasno šta treba da radim. Probudila se i shvatila, ok, dobro. Znači ovo navela sam samo jedan simbol, a bilo je u cijelom snu puno simbola, simbol snega, znači kad se krećete kroz sneg, znači poteškoće, i tako dalje. Sinoć sam sanjala ponovo mnogo snažan simbol, toliko snažan simbol, tačno se preklopio sa onim što sam ja osjetila još juče, ali nekako nisam uspela da donesem tu odluku onako 100%. I onda je došao taj san koji je tako lepo simbolično prikazao kroz oblike, kroz strukture, kroz osobe, kroz ponovo životinju i tako dalje. Tačno šta treba da radim. Bukvalno tačno i na čemu još nisam poradila, šta je dobro, šta nije dobro i tako dalje. I negde moj zaključak za mene lično jeste da uvek treba da slušate sebe. Dakle, šta su vaše potrebe, šta vi osjećate. Ne na nivou, kako bih rekla, ne ega, ali tog nekog ponosa, prkosa i tako dalje, nego šta duša želi, šta vaša duša želi, šta vašu dušu ispunjava. Nekako, što više vremena prolazi, negde mi i dobijamo ono što naša duša zapravo želi. Dakle, to jeste cilj, da nekako dobijemo sve ono što naša duša želi. Zato što jako često se nađemo u određenom okruženju, mislim ovo kao nema veze sa snovima, ali vjerojatno neko treba da čuje ovu poruku. Dakle, mada jeste vezano za neki način za snove, to jeste poenta, da budemo što bolja verzija sebe i da nekako napredujemo.
u tom nekom smislu duše. Pobegla mi je misao. Ali uglavnom, dakle, nije važno znači, da nam se ispuni ono što mislimo da je dobro za nas, što će drugi da validiraju ili, ne znam, roditelji, okolina ili ne znam ko. Jako je važno u celoj priči da na neki način mi postignemo neki unutrašnji mir ili osjećaj zadovoljstva, osjećaj ljubavi, osjećaj kreativnosti, osjećaj lakoće. Dakle, to jeste poenta na neki način, da mi dođemo u to stanje, da dovedemo sebe u to stanje blaženstva. Da kažem, evo ja sam trenutno u nekom periodu gde je meni ključno da uđem u taj flow i da vidim šta mi krči taj flow. I meni recimo snovi dosta pomažu kroz to, da vidim gde stojim otprilike. I meni je jako važno da nekako otklanjam te blokade sa sobom u tom nekom smislu gde ja mogu da osjetim taj spoj sa Bogom i taj spoj koji će da puni moj kanal i koji će da otklanja prepreke u meni i oko mene u tom nekom smislu. Tako da sad sam u tom nekom momentu gde evo već par meseci kroz, ne znam, ples, dosta plešem. To mi je centralni deo trenutno celog mog života i to je nešto što me stvarno ispunjava. I posao. Dakle, ples uz posao i nekako taj posao ide mnogo lakše kada vi imate taj spoj. Spoj je najvažniji. I vi kada ste spojeni nekako mnogo lepše vidite, mnogo lakše vidite. I ta opijenost božanskim je bar kod mene ključ u tom nekom smislu. Tako da, eto, to je neki, kao da kažem, i update što se dešava u mom životu, jeste ta opijenost božanskom energijom, opijenost životom, mirom. Sve ono što prethodnih godina sam možda negdje izgubila kroz nemire, sada mi se nekako vraća kroz mir. I konstantno ako ispadne malo iz mira, odmah se vraćam u mir. Tako da to je nešto što je neprocenljivo i nešto što je danas jedan veliki luksuz. To je najveći luksuz koji vi možete u suštini da imate. Jako mi je drago što sam eto opet kroz san uspela da rešim nešto što možda nisam mogla u spoljnom svetu da rešim. Dakle, ako ne možete dobijete kroz polja, jer jako sam primetila koliko god da dobijam informacije kroz astrologiju, ne znam, oracle, karte, tarot, kako god, šta god, neke spoznaje, kroz meditacije i tako dalje, opet finalnu validaciju dobijem kroz san, ako ovo ima smisla. Ko se bavi analizom snova, 100% ima da me razume. Dakle, san je nepogrešiv. On kao da potvrdu, ok, to je to. To je to. Tako da, evo za kraj bih samo izdvojila, pošto ne znam kad ću ponovo snimati o snovima, šta ja to radim da na neki način unapredim analizu snova. Prvo što sam radila pre mnogo godina jeste zapisivala snove. To zaista pomaže i to je zaista nešto što je fantastično. Drugo jeste, ok, da se čita Jung, ne znam, Freud, kako god. Ja recimo koristim i Junga i Freuda, zato što kroz Freuda nekako vidiš onako ogoljeno, onako, kako bih rekla, in the face, nekako direktno jako onako, čak i mračno, taj neki senka moment se vidi kroz Freuda i jako često rezonuje, možda čak sa mnom dublje na nekom nivou. A kroz Junga, recimo, se jako lep opis dobija. Dakle, to je nešto što je fantastično. sad, posljednjih godina, pošto sam završila sve te kurseve i tako dalje, posljednjih godina samo ukucam san jako često preko AI-a, na primjer, i prosto ubacim
tu analizu i zamolim, tačno opišem šta treba da se izanalizira sa sve detaljima i tako to se uklopim i onda znači iskoristim tu građu da bih mogla da nastavim analizu, jer posljednjih par godina me mrzi da zapisujem. Nekad zapišem, nekad ne, sve zavisi. Tako da, znači to je nešto što koristim možda godinu, dve, ne znam, godinu dana možda, ne znam. Tako da, to je meni je to okej. Tako da možda ne bi rezonovalo sa drugima, meni je to sasvim okej. Šta još? Da, dosta koristim internet, recimo za te životinje i tako dalje, koristim toteme. To radim i kad vidim životinju ovako s polja. Obavezno ukucam šta ona znači, pogotovo ako neka životinja se uporno ponavlja i uporno je onako, baš onako arhetipski se pojavi nijotkuda, životinja koja nije toliko standardna recimo za naša ta podneblja, tako da to je isto onako fantastično, tako da i naravno meditacija mnogo pomaže, svašta nešto. Ja sam kao mlađi eksperimentisala sa lucidnim snovima, ali više to ne radim, sad nekako prirodno mi se širi taj neki kapacitet i ne znam da sam pričala o tome da pre par godina, bukvalno nakon dužeg pisanja tih snova, ja sam bukvalno počela sanjam po 6 snova tokom noći, znači cijele noći sanjam i baš je onako meni to nekako značajno. Tako da, eto, to je jedan video i nadam se da će mnogima da koristi. Ja evo, maltene u pidžami, tek ustala, tako da nekad video sam želi da se snimi. Tako da, eto, ljubim vas i čujemo se. Imam i e-book, okačit ću ispod, ima da kupite direktno preko mog shopa. E-book Heros Gamos, ali je to više o arhetipu anime i animusa za partnerske odnose, tako da to možete da kupite. Jako je dobar e-book, stvarno jedan, ja mislim da je to čak i moj najomiljeniji e-book koji sam ikada napisala, sa toliko ljubavi, sa toliko posvećenosti, znači mislim da je on izdat pre 2-3 godine, ne znam, nisam sigurna, proverit ću ispod, tako da proverit ću pa ću okačiti ispod, ali svakako preporučujem da uzmete taj e-book, odličan je, tako da, eto, uživajte i čujemo se. Ćao!